Kaže ovako, cool si dečko, šmeker. Što dozvoljavaš da te ova sa čudnim ustima bije i izvodi iz takta? Kako s čudnim? Meni su najlepše usta kod njena ovde. A ja sam već rekao, ne da izgleda, nego volim da me biju. I to mi odgovara. A čekaj, nemoj da okrećeš na sprdnju na to. Ti nisi mazohista, možda jesi postao među vremenu, ali si uvek onako striktno zamerao Sanji, to je prva možda ili jedna u top 3 stvari koje ti smetaju, to ti fizički nasrtaj. I sam sebi si se išuđavao što si uopšte dozvolio da dozvoljavaš te stvari. Jeste, ali ona, ja već sam jednom rekao, ona mi tako, tako pokazuje emocije jednostavno. Ja sam to, moram da jednostavno... Sanja ne pokazuje se tako emocije. Ali ona ima nešto, ona... Ima to nešto umiljato u uđeri za gre... Znaš, da, budu njoj žao posle 5 minuta, jednostavno tako odreaguje u datom trenutku. Nije to ponovila već duže vreme i ja cenim to kod nje. Tako da sad mi savršeno odgovara kako se ponaša. Zato slušaj, Marko Smiljić je slađa. Hvala kolega, ovo... nit ljubavi, nit problema, nit tuče, ničega. I samo da kažem, malo pre kad je iskomentarisala, ja sam bio baš ponosan, iskreno, da proletao bi kroz ovaj plafon. Tiho! Proletao bi kroz ovaj plafon da mogu. To je komentarisanje koje mi ne smeta kod nje. Tako bih volao da nastavi da komentariši. Nećemo imati problem ni oko tog komentarisanja. Tako da, za sad nam je sve super. Već 3-4 dana nismo imali nikakvu svađu, tako će i ostati. Ali može Sanja da sputa tu svoju, da kažem, agresivnu stranu, odnosno na taj način da ispoljava neke svoje nesigurnosti i da ti stavlja do znanja koliko je ti stvarno značiš i koliko ona besna što ste nešto uprskali. Da, može. Ona bi to trebala da promeni kod sebe, zato što ja mislim da to ne zaslužujem. Ne radim ništa što bi trebalo da bi izazvao to njoj, da me tako, eto, udara ili da tako kažem. Ovo što kažu da si cool dečko i šmeker. Mogu da se zahvalim samo. Pa ne vide nešto gledalci dobro, znaš kao. Dobro, hvala. Marko, Sanja, li ćeš dodati nešto ili ne? Ja bih se složila sa Markom. Darko, ja ću pokušati da uradim sve da bude malo smirenija, da bude malo razumnija. Marko isto tako da ne izaziva te reakcije. I ja kod njega da ne izazivam neke druge reakcije, radit ćemo na tome da poboljšamo naš odnos i držat ću s jedne mićerne rečenice da je bolje popraviti kod svog partnera ono što ti smeta nego tražiti novog. Tako da ću raditi na tome da naš odnos bude sve čvršći i čvršći i da budemo sinonim za jednu pravu i sladnu ljubav jednog mladog... Poput Smiljića i Slađa. ...jednog mladog para. Hoću da kažem, zasigurno sutra ćemo gledati klipove od prošle nedelje, dobijati i dalje pitanja, ali što manje budemo davali reakcije i budemo imali te ishitrena ponašanja i što budemo imali manje nesporazuma u našoj vezi, to će i to spasnuti. Moći ćemo da se pokažemo u pravom svetlu. Šta je bilo? Bilo je. Prva polovina je prošla kako je prošla. Imamo vremena da u drugoj polovini pokažemo i neku lepšu stranu. Jer mislim da smo mi ovde jedina iskrena i prava ljubav s obzirom na to da nismo imali ni treće partnere, da se nismo ni posvađali toliko da možemo da izdržimo duže od sat vremena jednog bez drugog. Tako da sve ovo što se dešava, sva vređanja, sva psovke, sva gurkanja, to ćemo negde da potisnemo. Jer pored svih ovih veza mislim da je to smešno i da je to sitnica. Marko je prošla nedelja imao hit klipove, dobro sad ove svađe, lomljava i sve to. Nije da i prošle i ove. I ove, nego kažem vam za prošlo. Ali klip Marko koji spava i dolazi Marija Kulić. Ajmo, vino, vino, crveno, vino. Marko se budi, kaže, šta ti, a Marija? Ajde, ajde, pijemo, ajde, rođendan, rođendan. Marko, sad. Marija je pobedila. Ne, i ozbiljno su se ljudi zabavili, i Mikica i Marija, baš ste bili tandem. Mikica, jel slušaš kad te hvali? Ne. A pa onda neću ti kažem što sam rekao. Ne, a stvarno ste izdominirali, rođendan je bio... A ja, Darko, tu pored Marije. A da, ali meni i Marija ipak utisak večeri. Nisam navikao, zato znaš da me hvali. Darko, u takvom...